Po predstavljanju autora obratit će vam se naš veliki guru, majstor pisane reči, čovjek iz budućnosti, Miljurko Vukadinović, predsjednik našeg žirija. Dakle, ovako, od mene, u stvari od Miljurka na desno, Andreja Popov-Miletić, autorka prozne knjige koja se zove Bezazlene crtice, do nje gospodin sa bradom i naočarima Danilo Lučić, autor zbirke pesama Beleške o mekom tkivu, do njega je Olivera Marković, ona je autorka zbirke pesama iz edicije Stablo, Bez pozdrava se zove, i Tomica Ćirić, koji je autor zbirke pesama sjajnog naslova Nova utopija. Ja vas ne bih duže zadržavao, jer svaki put pričam o ediciji Prvenac, dosta toga je već poznato, naravno onima kojima treba da bude, a to su prvenstveno mladi književni stvaraoci, ljubitelji lepe reči, nego bih predao mikrofon onome ko sjajno govori i koji je na kraju krajeva bio na čelu komisije, žirija, koji je izabrao ove 3 knjige o kojima ćemo između ostalih i govoriti, da ne ostanem dužan ni drugim članovima žirija. Pored našeg Miljurka tu je bio takođe naš Zoran Pešić-Sigma i takođe naš Zoran Petrović. Hvala vam na strpljenju koje ste pokazali, hvala vam na svemu ostalom. Pre nego što predstavimo knjige, samo još jedan mali podatak za one koji žele da ih kupe, one će koštati 200 dinara, možete ih kupiti ovde na štandu Nove poetike. Najlepše hvala, Miljurko Vukadinović. Naravno da vi ne znate šta je Živi zid. Danas i ovde. Živi zid su ove knjige oko nas i Živi zid su ovi mladi pisci i ljubitelji mladih pisaca i budući pisci i večiti čitaoci. Ta 2 živa zida nam omogućavaju da večeras priđemo prvencu. Prvenac se rimuje sa staklenac, a mi smo još uvek ta epska tradicija gde se mora naći rima. Međutim, nijedan staklenac, pošto se podrazumeo da je neravan teren, ne može da izdrži 10 godina. Znači, nije staklenac, nego je gvozdenac. Gvozdeni su zašto? Zato što su književno izdržljivi. Čekali su 20 pa možda i 35 godina. Preko 35 godina čekaju na drugom mestu. Znači, u tom rasponu između 19, kako je imala Mala Mitrašinović pre neku godinu, i 35, kako su neki autori imali, kreće se ta priča o gvozdencu, odnosno prvencu. Šansa za prvu knjigu mladih pisaca je skoro, kako bih rekao, simptomatična i problematična, pošto se rimuje, simptomatična, problematična. Simptomatična zato što poeziju neće svi pisati, nego će svi čitati. Malo se vreme promenilo, imaju preča i druga posla, a problematično jer treba preći prag književnosti. To su 2 nevolje koje stoje pred ovom pričom. Ova 3 autora, odnosno ovo 3 autora, je tu priču savladalo nadmoćno i književno vidljivo. Vi mi kažite, ovde je sajam knjiga, znači Živi zid od knjiga, recite mi, postoje li lepše, bolje i grafički nadmoćne knjige? Ne postoje! One su slobodne, nove i drugačije u svakom času. Primijetili ste da se sve 3 knjige razlikuju. To nijedan izdavač nije u stanju da uradi. Čak ni sa običnim knjigama. A ovo nisu obične knjige. Ovo su prve knjige ovih ljudi. Šta da kažem, gradovi su neverovatni. BNP, znači prvi je Danilo Lučić, Beograd. Ja neću da mu čitam biografiju, on nije nepoznat. Ovde je sigurno 1/4 ljudi došla isključivo zbog njega.
a svi ostali zbog svih ostalih, što je normalno. On je čovek koji sve zna o prvencu, možda više nego Gile i ja. Zašto? Zato što je ono dosta knjiga pisao. Ispraćao je čak i kola. Međutim, kad je ponudio knjigu pesama, a bilo je za očekivati da nam ponudi knjigu kritika o najmlađim piscima, o kojima ništa skoro živo, sem sporadičnih napisa u listovima časopisa nema, on je ponudio svoju knjigu pesama koja je, kako bih rekao, glatko prošla. Zašto? Zato što je on književno svestan. Danas to je prvi uslov za svakog pisca, a pogotovo koji se pojavlja u prvencu, da bude književno svestan. Ima on jednu reč, mrežoliki. Tako mu se 5. pesma pri kraju knjige zove. To je simbol i model njegovog poetskog odnosa prema svetu, prema čitanju, prema knjizi. Dobro je što je čovek koji je književno svestan i koji čita i koji svoje natpise ne krije, napisao jednu ovakvu knjigu. Čućete ga za koji minut. Kod nas je običajeno da, kako da kažem, u prvencu poslednjih godina idu neregularna kola, ili 3 mladića, ili 3 devojke, i tako dalje. Ovog puta je mešovita priča. Ponekad su žene tako književno pričljive da je to dragoceno po književnost. Kako bih rekao, bezobrazniji naslov, mada su svi 3 naslova vrlo bezobrazna, je bezazlene crtice. Danas ništa nije bezazleno u svetu književno svesnih, jer u prvenac književno nesvesni mogu da igraju šah. Čućete i njene priče, a utopija, kako bih rekao, nova utopija, to zvuči kao tautologija. Utopija je izvesna svest o onome što mora biti novo. To je kao kad moj telefon zvoni, ja ne odgovaram. I sad možda me zove 100 ljudi. Znači nova utopija je književni iskorak Tomice Ćirića iz Pirota. Pirot je jedno egzotično mesto gde se ne znam koliko književno misli drugačije, ali evo jednog momka koji menja književnu geografiju našu i pokazuje da je i on, kao svi ovi danas, književno svestan. Inače ne bi bio u prvencu. Dobro je što nam iz dičnog Pirota dolaze i takvi pisci. Dobro je što se ovaj štanc zove Nova poetika, jer vam se kunem, druge skoro i da nema. Iza toga... I prošle godine si slično govorio i lepo je zvuči. Da. Ja ću se sad povući bez pozdrava, a Olivera Marković, kad se potroši ova književna ekipa, ne potroši, nego vas književno zagreje, onda birajte gde ćete sa njima. I ove knjige nema smisla da ostaju ovde. Ima vas više nego knjiga. Iskoristite tu šansu. Znači, Olivera Marković iz Novog Stabla. Ne bi bilo novo da se pre 2 godine nismo izborili da svake godine jedno novo stablo posadimo. Zvuči komunistički, ali je književničko. Hvala vam i živela nova književnost. Počet ćemo od proze i od Andreje Popov-Miletić. Izvoli. Želela bih najpre da se zahvalim svima koji su došli po ovako lepom danu i da se zahvalim žiriju i uredništvo. I da ne bi objašnjavala svoje delo, evo, pročitat ću vam jednu ovako bolničku priču. Ateizam. Soba nema 4 ugla. Najprije ima samo jedan kutak u kojem je tvoj krevet. Po podu postoje zamišljene granice, tvoje parče sveta, krevet i noćni stočić. U druge prostore ne zalaziš, jer je u njima pakao veći od tvog, da ti ne prenesu svoju kugu. Popneš se na krevet kao na ostrvo i ne silaziš.
Ima ćoškova sobe koje ne smeš čak ni da pogledaš, kao deca mrak pod krevetom. To su prizori ljudske patnje koji ostanu urezani u sećanje zauvek. To su deca izgorela u požaru ili se ispekla na ključalu tekućinu. Oni i njihovi pratioci, propisano je da to uvek budu majke, oni su u paklu. Potom se soba menja, kako je sunce različito obasjava, kako prolaze dani. Prostor se preobražava u zavisnosti od bića koje ga dele. Jedno napusti krevet, u njega se useli drugo i čitava soba odmah postane drugačija. Ako je biće manje nakazno i oštećeno, soba je lepša. Ako se ponekad nasmeši ili ima pidžamu jarke boje, soba je vedrija. Dolaze, ostavljaju stvari, budu izgrđeni zbog prevelikog kofera, saopšte im se pravila, idu u premedikaciju, odvode ih u operacionu salu, bude se i vraćaju u sobu, posle 4 sata dobijaju čaj, a potom i obrok. Dolazi im poseta, onda i lekarska vizita, gase se svetla, u zoru sestre pale svetlo, kao da su koljači stigli u selo. I grubo te izbacuju iz kreveta da bi ga potom isto tako grubo namestile. To je protok vremena na koji se oslanjaš. Ovde vladaju redovi, postoji hijerarhija, bogovi, anđeli, čekači, pročišćenja i obesni đavolčići. Ovi poslednji su deca svedena na lutajuće duše. Njima niko ne donosi voće i ovako ga nikad nisu jela. Lekari su bogovi, a sestre anđeli. Ta dva reda potpuno su neumesna i odvojena od života i svega životnog. Belina njihovog mantila prođe kao prikaza hodnikom brzinom svetlosti, proleti u tvom perifernom vidu, tako da nisi siguran da si zaista išta video. Čuo si samo zveckanje teškog nakita i osetio jak parfem žene koja bi mirisom da kaže ja sam ovde i ovde ja vladam. To je glavna sestra, viši red anđela. Kao obmana, kao crna mrlja, kao mutno klupko, jedino koje se daje kada krajičkom oka vidiš miša kako je projurio kroz kuću. I na tren posumnješ da ti se možda učinilo nekakvo svetačko i nedodirljivo prisustvo, siva eminencija. U stroju za njom njeni mali klonovi u belim mantilićima sa velikim karikama provučenim kroz bušne resice, sestrice na praksi, devojke verovatno mlađe od mene, prokuckaju hodnikom štiklama i tipkama na telefonima. Ovo je iz jednog putopisa po Beču. Alisa kod gospodina Kanihina našla i ovakve redove. Alisa, budući da je bila sumatrajista u jednoj od šetnji, se osetila kao drvo na beogradskom keju u Novom Sadu. Preko puta nije bio Dona u Inzel, već Petrovaradinska tvrđava. Baš ona gde je Marija Terezija imala svoje odaje i svoj bestijarij. Malo zatim, nakon toga što se Alisa osetila kao drvo, nastao je međubotanički incident. U busu je Alisu ispsovala neka baba koja je imala lice kao krompir i snažno je gurnula da bi prošla. Rekla je da je Auslander i mrmrljala nešto sebi u krtolu, psujući strašno te nepristojne Auslandere. Alisa je bila uvređena jer nije bila taj grozni Auslander, već je po ubeđenju bila turista. Kad je baba krompiruša izašla, Alisa je razgovetno otvarajući usta kroz prozorsko staklo dolaci. Dubist naci. Gospođa Krompir se 2 put skuvala od besa, tako da je deda morao pridržavati i odvrćati joj pogled da se ne bi pretvorila u pire. Htela je još da je kaže da je samo glupi koren, a da korenje nije najvažnije na svetu i da bi kad bi malo bolje pogledala iznad zemlje, videla da ima raznih lepih cvetova koji su bolji od njenog korenja. Neko vreme sam živeo sa Vesnom u zelenom stanu. Kada je ona otišla, cveće je bukvalno i bez preterivanja uvelo skroz na skroz. I stan su zaposele bube, odvratne bubašvabe, taktonska bića što izlaze noću. Vodovodne cevi su šištale i zavijale kao da u njima žive napušteni gladni psi. Cevi su curile za njom i nisu mi dale da spavam noću. Poplavile su stan, farba je počela da se skida, čarape su smrdele i volšebno se gomilale kartonske kutije od brze hrane. Kroz stan bi protutnjala gomila nekih razularenih ljudi, poznatih i nepoznatih, a onda bi nastupila tišina, potpuna tišina osim cevi koje su lajale i cičale, na koje sam se već bio navikao, kao na jastuk viška na krevetu. Vesna bi iza zida videla čitavo strujno kolo od prekidača do sjelice. Ja bih video male patuljke kako prave struju samo za nas. Napolju zavija, novorođenče, mačka, vuk ili narikača nad pokojnikom, leto naveliko imitira dan, zmajevi bljuju vatru, vulgaran mesec, prenaseljen život, treba eliminisati tolike ljude iz svojih dana. Dunav je bio lepljiv i mi smo bili lepljivi.
Leto je bilo tegljivo i mi smo bili tegljivi. Bez mora mi trulila duša, sušilo se telo. Kad staviš čelo na moje čelo, u trenu bi video ostrva i tempera modru i strašnu, kako prelazi u boju azura. Solila sam vodu u kojoj kuvam, solila sam vodu u kojoj se kupam. GPS, što radi pomoću sećanja, odveo bi me na otok Brač do one kuće da pred njom plačem. Što više ne mogu otići tamo, a da ne budem stranac. I zver koja ćuti, a oni bi širili bele stolnjake na bele stolove i jeli iz belih činija. Pili grapu uz brancin na grdele, dagnjone buzaru, frigane lignje i leša o radu. I slavili rođendane na terasi sa koje se može u more skočiti, a da ni ne znaju koliko su srećni. Hvala, Andreja. Ja bih sada predao mikrofon gospodinu preko puta mene. Tomica Ćirić, predlažem 2 pesme, ako je moguće. Može samo da se čujemo, ne znam, ja zbog ove buke, koliko se ja čujem u čitanju, ja sad ne bih objašnjavao poetički koncept same zbirke, pošto je ovo plan da se čitaju pesme, čisto da kažem, ajde oko tog pojma novoutopizma ili utopističkog pristupa, za mene je to više jedna vrsta poetičke metafore za poetiku, da kažem, angažovane poezije koja kritički promišlja, koja ispituje kontekst vremena u kome živimo, dakle nešto što na neki način od poezije danas u njenom shvatanju njene prirode, da kažem, se i očekuje od današnjih pesnika. Dakle, to je poezija, eto, koju ću pokušati da ilustrujem sa čitanjem par pesama. Uvodna pesma prvog ciklusa koja se zove Vertikalna hodočašća. Gradovi koji žive za svoj zaborav u noći, oduzeti u armiranom besu svojih potomaka, pokopani na slavljeničkim smetlištima, dok danju poziraju na razglednicama mamurnom nepomičnošću. Umiveni licemerjem svojih fotografa, zastali u mitskom bezvremerju objektiva, farisejski okrečeni i otužno sladunjevi. Dučićeve himere sada tranzicione pustoši. Oni provincijski, uredno katapultirani u obećana urbana grotla, ovi prestoni svedeni na rušilački maraton nevidljivog kolosa, demetropolizovani, tribalni, srditi, vertikalna hodočašća u prazninu oblakodera. Dok templari gordo čuvaju tišinu priobalja, huk ulice postaje vertigo obezumljenog krda, nagnanog u galopni trk kroz torove ulice. Zadovoljna gomila će potom izbljuvati svoj bes na betonske oranice svojih izbrazdanih trgova, proslavljajući nacionalni uspeh svojih najboljih sinova. Sveštenici će pozvati ljude i minerale na sabornost, farmakos i na uljudnost pre izbora žrtve. Lapot razuma će imati civilizacijsku obrazinu zakona, a sve će aminovati nesuđeni monarh u drugom stanju unutrašnjeg izgnanstva. Nastavnici će zadovoljno bežati sa časova. Deca će učiti kod privatnih magova i astrologa prednosti i mane svoje horoskopske biopsije. Pakleni krug će otvoriti i zatvoriti drug Bogu, tužno muzičko-scenskom ispovešću koja će izmamiti gerijatrijske uzdehe razigranog kola srpskih sestara. Samo će u fasadnoj prljavštini jednog lenjog solitera neki nezahvalni pesnik glave blesovo zakuprcane u vešeraj niskog podzemlja kušati gravitacijski magnet zemljine teže te bubnuti sa 8. sprata na otvorenu školjku trabanta automobila. Ja ne znam kako čitanje bilo. Evo recimo poslednja pesma kojom se i zatvara zbirka i daje jedan poseban akcent na zbirci kao celini, zove se Varvari Revisited. Doći će novi varvari, ovog puta niko ih neće dočekati. Kipovi su davno premlaćeni, pesnici na trgu davno obešeni. Kavkaska kvadratura krugom, kredom ispisana po pustari, ostaće kao spomen obeležje minulog rata. Tamo gde su nekad bile ritualne sveće satanista pod temenima pentagrama, zajedno sa pokopanim kostima obezglavljene ognjene kokoši. Neće se puno zadržavati postmoderni varvari, neće praviti nove naseobine, hramove za stare bogove nacional-zenitizma. Pratit će mehove vetra i miris tople ljudske krvi dalje na sever. O njihovom prisustvu neće imati ko da kazuje, jer pesnici su davno na trgu obešeni,
gradske kapije paganski ćute. To je posljednja pesma, mislim da na neki način sa prvom i posljednjom se treba da predstavi okvir same zbirke, koliko ne. Ok, Tomica nam je dao alfu i omegu svoje knjige. Sada sa velikim zadovoljstvom predstavljam Danila Lučića, koga većina ovde, pretpostavljam, i poznaje, da pročita dve pesme iz svoje zbirke Beleške o mekom tkivu. Miljurko je već rekao o tebi šta je rekao, ne bih da kvarim utisak. I onako ne želim da ga kvarim, tačnije rečeno. Danilo Lučić. Evo, samo moram da se zahvalim mojim sjajnim prijateljima koji su došli danas ovde, neki od njih čak i rizikujući smanjenje od plate zato što izlaze u toku radnog vremena, i da se naravno zahvalim SKC-u Kragujevac i gospodinu Vukadinoviću i na lepim rečima. Evo, dve kraće pesme. Akustika ulice. Amortizovane ukrajinske trole zazvuče kao škrgutanje metala na oklopnicima. Metalne šklopocije objedinjuju ljude istog pravca. U taktu vrtoglavih potpetica na trgu marketinški stručnjak prepoznaje song za Coca-Colu ili neko slično ukusno đubre. Slapovi gradskih fontana u kojima se jednom godišnje krste pijani srednjoškolci jesu zvučna simulacija okrepljujućih vodopada. Laveži besnih gradskih pasa bockaju nam veze sa potisnutim instinktima jer smo ih osudili, a možda su još potrebni. Građevinske alatke i mašine, za hodače nesnosna buka i bliskost migrene, za njega estetski zahvat od nekoliko decibela. Ulični žamor penzionera, kolportera i ludaka potire se slušalicama posađenim duboko u glavu, kroz koje se emituje artikulisaniji zvuk. Sudar svetova. U mojim rukama se raspada fotoaparat. Ponavlja se to zloslutno. Na zelenoj livadi gde smo nekada igrali fudbal, igramo fudbal. Vičemo. Oko nas senke pustih zgrada. Drvo se kroz prozor neopaženo uvlači. Gleda me. Je li moguće da me se plaši? I ja se plašim. Isto pas kojeg vidim u uglu kafane se plaši. Poznato mi je da ga imam godinama. Vidim napolju, na drugom prozoru naravno, mog starog druga sa mora kako hoda stazom do zgrade i psuje me. Isti je kao na slici iz našeg detinjstva. Psuje me sve jače. Sestra mu se udala, majku nema. Na vrata uđe žena i ja je od nekud poznajem. Sedne i stavi svoju glavu na sto i počne da stavlja hranu u svoju glavu na sto. A nema šešira. Magnetizam dimenzija probija si jase tačkica, osipaju se slike koje rešava stvarnost. Opet sam na sigurnom i poznatom, prestravljen i bezuman, smejem se. Hvala. Dragi prijatelji, čuli ste autore kako čitaju svoje stvari iz svojih knjiga, iz 12. kola edicije Prvenac. Sada takođe autorka knjige Bez pozdrava, ovo je njena takođe prva knjiga, samo što ovo nije edicija Prvenac, već edicija Novo stablo, koja je edicija namenjena članovima književne radionice Studentskog kulturnog centra. Sa nama danas ovde veliko mi je zadovoljstvo da predstavim Oliveru Marković i njenu prvu knjigu Bez pozdrava. Hvala svima, ja moram da ustanem jer mi je tako jednostavnije da čitam. Pogano ćutanje. Ćuti, sve ćuti. Ćutim sa zidovima, sa belim obrisima. Ćutim ledenog čela, vizija ugušena. Ćutim vrišteći između odabranog, odbačenog. Ćutim pod kišom srebrni oblak pritiskam. Šake ne osjećam. Ćutim obrazima, sivim očima, okrvavljenim zenicama. Ćuti, sve ćuti. Ćutim ako se ugasim, ne probudim, ako bez imena osvane noć, da ćutanje pokrene, ako zaplače, u svileni plašt odene, niz putelja kako ćutanjem krene. Ćutim.
tabani krvare plavo ćutanje. Između nepravilnih tragova zaboravljenih, na umoru ćutanja, grudi nabrekle ćutanjem zatečene. Pogano ćutanje. Misle. Varljiva stopala pogrešnim koracima, pogrešne oblake sakrila. Ljude vozova, ljude ulica, brodova, iza rešetaka belo iz očnog toka. Klackaju na točkovima, lete pod kišnim kapima. Ljudi vetra, ljudi trepavica u pravcu kormila s bolom u grudima bledi. Ljude pod šumama, ljude usnulih tragova. Na dlanu preporođena obmana, oblake pogrešne sakrila. Hvala. Hvala vam na strpljenju i na tome što ste divna publika. Hvala ljudima iz Nove poetike koji su nam već drugu godinu za redom omogućili da ovako lepo na ovom lepom mestu predstavimo ove lepe knjige i ove lepe ljude. Ja im u svoje lično ime, a i prezime, želim sve najbolje u daljem književnom radu. Neki od njih će se možda u nekoj formi vratiti u Studentski kulturni centar Kragujevac da objavljuju neke svoje narodne knjige, a možda i ne. U svakom slučaju, ja verujem u njih, mi ćemo ih svi pratiti sa najvećim interesovanjem. Ponovit ću sve najbolje vama, dragi prijatelji iz publike koji ste autori, a još nemate svoju knjigu, imate manje od 35 godina, proverite u januaru mesecu sajt skckg.com, vidjet ćete raspisan konkurs za 13. kolo, srećno, edicije prvenac, pa izvolite se javiti ako želite da ovako strastveno i lepo Miljurko govori o vašoj knjizi sledeće godine. Hvala, živjeli! Hvala.